Ja ću biti puna dlaka, čekaj. Katarina Grujić intervju je počela sa mačkom koja se nije odvajala od nje. Nas je zanimalo da li je možda ljubimicu kupio Nemanja Buha kako bi je oštrim kandžama branila od potencijalnih udvarača. Nemam svoje telohranitelje, nemam obezbeđenje, tako da nemojte se stvarno plašiti, nije ništa strašno. Znate da sam ja sam svoje obezbeđenje. Teže se bori sa lošim komentarima koje na njenu adresu šalju koleginice. Jedan od komentara glasio je: Katarina Grujić podvrgla se estetskoj korekciji jagodica. Sve ovo što vidite na meni i što neko priča da imam lažne jagodice, to je jako sumanuto i ružno, jer se stvarno vidi ko ima rađeno i onaj ko priča o tome. S obzirom na činjenicu da je danas dan za prvoaprilsku šalu, nismo mogli da pevačicu ne iznenadimo. Te smo i na zakazan intervju poneli fotografiju za koju smo rekli da je upravo izašla na svim portalima, a na pomenutoj fotografiji Nemanja Buha, Katarinin dečko, grli nepoznatu plavušu. Ko je to? Ja ne znam. Kogod da je pokušao... Mnogo me ne voli. Ovo je Nemanja sa nekom, ovaj devojka, kako ste vi mene predstavili, tako. Ja stvarno ne znam ko je ova devojka i to mene ne zanima, jer ovo je neka laž. I ovo ne može ovako da stoji i to nikada ne može da stoji. I kogod da se našalio sa ovim, završit će isto kao ovaj papir. A ovaj, ta slika je ova. Kada smo videli da se pevačica itekako iznervirala i da ćemo uneti probleme u harmoničnu vezu, otvoreno smo joj rekli da je reč o prvoaprilskoj šali i da je nje Nemanja veran. A me zanima koja je ova devojka stvarno? Jo, sad kada se ukrpim iza kamere za guš. Malo smo se našalili i ostavili je da se spremi za nastup koji je zakazan pred beogradskom publikom za večeras, a da li će se i ona našaliti sa Nemanjom ili možda sa nekim iz publike, ostaje da vidimo.